Sačuvaj jedan list sa Davidovim psalmom, jer hiljade su godina pred tvojim očima kao jedan jedini dan. I sve ih možeš proživeti od sumraka do svitanja. I kao što je leptiru rođendan ujutro, a starost u prvi sumrak, kao što cvetovi svoje godine broje tvojim munjevitim minutima, baš takvi neka budu i tvoji mnogobrojni životi, kao mrvice stvarnosti jedne sekvoje ili kornjače. Ne veruj ako ti kažu da svaki tvoj trenutak nije herojsko doba i ne veruj ako ti kažu da svaki tvoj trenutak nije ni čudesan, ni pravi. Svačiji trenutak je po jedan eon istine, samo što poneki od njih ima lažnog čoveka. Moraš da smogneš snage i sebi otvoreno obećaš da nikada nećeš biti ovo što na izgled jesi. Moraš da smogneš snage i čvrsto poveruješ da si već sada ono što misliš da ćeš biti. Odluči se da tragaš za večnošću u sebi, a ne za sobom u večnosti.